Ja pozivam sve one od 12. meseca do 18. godine, ako neko nije primio, neka primi tu vakcinu. Već imamo nešto čime možemo da sprečimo pojavu morbila, da zaista prime deca tu vakcinu. Sve te priče o autizmu posle vakcine, sve te priče o nekakvim poremećajima koji nastaju zbog vakcine, to su izmišljene priče. Molim vas, vakcina je nešto što je medicina zasnovana na dokazima. Moje unuče je primilo tu vakcinu, evo ga je u prvi razred osnovne škole. Ja sam napravila vakcinu, dala sam svom detetu i šta sad ti hoćeš? Je li tako? Nešto sam morala da odlučim u određenom trenutku, da li i shvatila sam da ne mogu da se potpuno predam neurohirurgiji i istovremeno da imam porodicu. I svesno sam se toga odrekla, znači to je bio moj izbor. To nije žrtva, to je izbor.